Ovaj program se ne preporučuje gledaocima mlađim od 12 i starijim od 87 godina. One stvari radimo svi, ali nismo uvek urađenim zadovoljni. One stvari želimo svi, ali nismo svi baš podjednako željeni. Kad one stvari rade komšije, bitno je da se buka ne čuje, jer će vam vaše mladunče postaviti pitanje. Tata, što se u zidu čuje stenjanje? Tišina bre mali. A kad one stvari tata radi mami i obrnuto, bolje proverite da li ste sami. Jer dok vi shvatite da vas dete gleda, ono je već pozvalo organe reda. Ličnu kartu, prezervativ. One stvari radimo svi, ali nismo uvek urađeni, zadovoljni. One stvari volimo svi, ali nismo svi baš podjednako voljeni. Kad one stvari rade mediji, oni to vole grupno, u seriji. Pa kad vas tabloidno dohvate, spreda ili od pozadi, isto je, verujte. A kad one stvari radi država, ona svoj nagon ne suzdržava. Boli je šalter što je sve nas smorila, važno je da je sebe zadovoljila. One stvari radimo svi, ali nismo uvek urađeni, zadovoljni. One stvari hoćemo svi, ali nismo svi baš podjednako hoćeni. One stvari tražimo svi, tamo vamo tumaramo nadraženi. One stvari i sanjamo svi, možda se zato često probudimo jednom rečju iskorišćeni. Da. Od ovog trenutka ovaj program se preporučuje svima.